Nakon što smo se tamo pod kraj 70-ih zasitili Corbuccia i Leonea, svih tih ikona špageta westerna, zinuje vakum za isternom. Django puca prvi, ali ga mali zmaj nadžive. Fenomen karate u nas je inat i import roba, ali i više od banalne koreografije senke majstora Shaolina, koja promiče isključivo po mesečini. Karate na ovim prostorima je počeo da se razvija možda i malo pre nego što sam ja počeo da se bavim time, a to je nekih krajem 70-ih, početkom 80-ih godina. Tačnije, sećam se, treninzi su se održavali u prostorijama gimnazije. Ja sam kao klinac, imao sam tada nekih možda 5-6 godina, ne znam, nije tačno tako od prilike. Bio sam na jednom od treninga i bio sam fasciniran tim što sam tamo video. Međutim, nisam odmah počeo da treniram, trebalo mi je nekih godinu dana posle toga da malo se sredim. Za mene je to bio veliki šok i veliko oduševljenje. I tačnije, ja mislim, 82. ili 3. kada se i otvorila sportska hala u Aleksincu, ja sam počeo da treniram, odnosno mi smo bili prvi pioniri tog sporta tada zvanično u toj nekoj velikoj sali i tako je sve počelo. Na treningu su se pojavljivali bilo je preko 100 dece i starih učesnika. Neki koji su već ranije trenirali, koji su prešli iz gimnazije, oni su počeli da treniraju u sali. Tako da je sam početak treninga sa nekih 4-5 trenera bio fascinantan i kao prizor i uopšte za sve nas. Tadašnji treneri bili su Rajko, on je sada živi u Švajcarskoj i dalje se bavi karateom, isto tamo drži školu karatea. Onda bio je pokojni Vele, bio je Zoran Čupko iz Siza tadašnjeg. Da, tako je, Zoran. Onda je bio Dule Branković, Ljuba. Mada Ljuba je malo kasnije, on jeste trenirao, ali je kasnije dolazio na treninge, tako da bio je Kojoš Aca, on je u Kruševcu i dalje drži karate klub i to veoma uspešno. Njegov sin sada 18 godina ima, on se takmiči u VKF federaciji, jedan je od reprezentativaca, što znači da većina tih ljudi iz tog vremena je ostala u tom sportu i do kraja. Po meni to je jedno veliko zadovoljstvo za čoveka baviti se tim sportom i živeti od tog sporta, što je danas vrlo teško. Eto, ja recimo nisam imao tu sreću, recimo, da mogu da bavim se sportom, ali ne mogu od tog sporta da živim, jednostavno nisam tako ni... Nije ti se dopala ta, kad kažem dopala, ne u smislu sviđenja, nego dopala ruke, ta privilegija da živiš od sporta kome si praktično svoju mladost, a i sadašnjost podario. Alene, verovatno tu leži ona razrešnica iza upitnika zvanog fenomen borilačkih sportova pa fenomen karatea. Karate je ipak u nas u to vreme, govorimo o pionirskim danima i divnog li kvalifikativa, bio jedan import, uvozna stvar koja je praktično
u mnogo čemu bila antipod, suprotnost onom našem balkanskom, kafansko-ležernom mentalitetu, s jedne i s druge strane Japan i sve to po crtanku. Pa tako je, karate ne spada ni u kafanske tuče, to je jedan prefinjeni sport koji, koji ima neku svoju filozofiju, ima svoju jednostavno predugu istoriju. Generacijski su se postajali majstori od 1830 i neke pa nadalje, i svako je svaki od njih je ostavljao neki svoj pečat tog vremena, i bio je unosio je neke novine u taj sport, tako da je taj sport iz godine u godinu napredovao, usavršavao se i postajao je jednostavno jedan od vodećih sportova u borilačkim veštinama, i ne samo vodeći, nego to je osnov, jednostavno kao što su recimo Beatlesi u muzici, tako je karate u svetu borilačkih veština. Karate se primenjuje i sada u ovim modernim mešovitim MMA borilačkim veštinama, gde je prosto neizostavan taj segment karatea, to je samo kretanje i uopšte veština načina borenja. Takozvano, to je nekad bilo japansko pesničenje, tako se i zvalo. Daj da iskoristimo ovo, taj bonitet, pa nam ispričaj bonitet što imamo takvog sagovornika, malo o tom fenomenu istorijata karatea, te gole ruke, gole šake, skopčano sa jednim, kako to Hrvati znaju da kažu, svjetonazorom, naški rečeno, vrlo lepo i precizno, celokupnim pogledom na svet, a ne samo veštinom zadati ili izbeći udarac. Pa naravno, karate je jedna vrsta filozofije i uopšte načina života ljudi. Svi ljudi koji se bave ozbiljno karateom, oni imaju specifična razmišljenja, uopšte i poglede na svet. Sam karate kao sport nije jedno obično udaranje ili takmičenje, karate je mnogo više od toga, jedna uzvišena filozofija, jedan zen budizam, tako reći, i tu se kroz karate trenira i ta neka smirenost, samodisciplina, samokontrola, naravno, samokontrola. I do, I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. Koliko je vredno respekta informisanje u Aleksincu svedoči i intervju staroj dobroj reči radnika baš iz tih pionirskih dana s jednim doktorom Jorgom. I kao dokaz kako je dubok japanski vrež usred moravske beskuše. Doktor Ilije Jorga i njegov brat Vladimir Jorga, oni su začetnici karatea možda na ovim prostorima našim, i oni su jedini koji, tačnije Ilija Jorga, posjeduje crni pojas 10 dana, ako se ne varam, i on je jedan od retkih ljudi koji je ušao u tu kuću slavnih. Za naše gledalce to kao naše NBA liga, gde kuća besmrtnih. Da. Međutim, ne treba zaboraviti ni Velibora Dimitrijevića Vebu, koji je nastavio početkom 90. godina. On je napustio zemlju i otišao u Grčku, gde se posvetio treniranju Shotokan karatea zajedno sa Taiji Kazeom, jednom od najvećih karate majstora svih vremena i učitelja, naravno. I bio mu je jedan od
prvih asistenata u to vreme. Mi smo imali tu sreću da tokom tih godina 82. 3. 4. 5. svaki put kada smo polagali za ta zvanja, karate zvanja, mi smo u komisiji imali Velibora Dimitrijevića ili Iliju Jorgu. Tako da mogu reći, ti pojasevi koji smo mi osvajali tada su bili daleko, imali su veću težinu nego li sadašnje polaganje, i jednostavno meni je pomalo žao što se karate, kao i svi ostali sportovi, sveo na tu neku komercijalu i jurcanje za tom nekom egzistencijom, i sve je postalo na neki način komercijala, da, i polaganje za te pojaseve. I to sada možete da vidite, recimo, klince od 10 godina kako imaju crni pojas, što je to van pameti, prosto je nemoguće. Jednostavno, potrebno je minimum godinu dana žestokog treniranja da bi se osvojio, da bi se osvojilo to neko više zvanje u karateu, a kamoli neki crni pojas, i da ne pričam o tim nekim danima, nidan i tako dalje, mislim, drugi, treći dan, četvrti, peti, to je, mislim, to su potrebne godine iskustva treniranja, tako da to jednostavno... Tako da stoji pitanje, kome tu uopšte potrebno da jednog mališana, 10-godišnjaka, uvodiš u tako ozbiljne vode, ne samo da nije pedagoški, kamo sreće da je samo to, to je više neozbiljno, apsurdno. Apsurdno, da. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Može biti da se karate u te silne škole i lični apetiti zalepili jedan bolan na vaši baš tamo pod dno trbuha. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Open Gangnam Style. Pa dovelo je te kako. U redu, u karateu postoje više stilova, baš to sam i pričao malo čas. Evo, recimo, ja imam ovde jedne vrlo zanimljive knjige najvećih karate majstora svog doba, znači to je zlatna knjiga japanskog karatea, i svaki od tih majstora je posjedovao neki svoj stil. To su bili Goju-ryu, Shito-ryu, Wado-ryu, Shotokan i tako dalje, Kyonkushinkai. To su sve stilovi karatea, sve to spada pod karate, međutim to su stilovi, i svaki od tih učitelja je gajio neki taj svoj stil. Međutim, ovde se više ne radi o tome, ovde priča ide u jednu sasvim drugu stranu, a to je ti savezi, karate savezi, a to je nešto što je upravo i dovelo do tog rasparčavanja karatea i jednostavno te neke komercijale. GKF federacija, njom upravlja Oliver Tomić, onda Shotokan karate federacija na ovim prostorima iz Niša, čuveni trener Radoš, onda Beograd ima Acu Ćirovića, ima Dragoljuba Kočovića, Novi Sad ima koga lično poznajem, Dušana Dačić, da, Dušana Dačića, tako da sve su to vrhunski karatisti, međutim problem je u tome što svako je oformio taj neki svoj savez i svako vuče na tu svoju stranu, i onda jednostavno mi karatisti smo u nemilosti tih saveza i jednostavno u obavezi smo da se priklonimo određenom savezu pod kojim ćemo da se takmičimo, ili pak da mešetarimo, da idemo iz jednog saveza u drugi, u treći, a zvanična karate federacija VKF je pod patronatom države, naravno, međutim i tu postoji dosta sujete, tako da ne znači da su karatisti iz VKF federacije najbolji karatisti u zemlji, oni jesu jedino zvanični karatisti, ali sve ostalo mogu ti reći da su i u ovim drugim savezima izuzetno dobri karatisti, što se vidi, naravno, eto, na kraju krajeva i moja malenkost, ali ima nas dosta tih
kvalitetnih takmičara koji jednostavno ne mogu da učestvuju u VKF federaciji. Dobro, što se mene tiče, to bi bilo malo i neukusno, jer ja s obzirom na svoje 40 godine, ja i ne bi mogao naravno da budem u nekoj reprezentaciji ili pak da budem tu jedan od vodećih karatista. Ali što se tiče svega ostalog, zvanična karate federacija je ta koja jedina finansira karatiste i oni dobijaju za te inostrane angažmane novac. U smislu, nije to sad neki novac, ali plaća im se odlazak na ta neka takmičenja, pripreme i tako dalje. Postoje sponzori, jednostavno ta organizacija mnogo bolje funkcioniše, dok kod nas u našim federacijama sve je samofinansirajuće, svako mora iz svog džepa da izdvoji to, treneri naravno žive od toga i oni veoma dobro zarađuju, s obzirom na to da ja evo sad imam podatak da recimo članarina u Kruševcu u karate klubu kod Olivera Tomića je 20 eura. I sad 20 eura, svaki odlazak na takmičenje posebno se plaća, naravno, posebno se plaća akortizacija, da li će dete da se takmiči u dve težinske kategorije, da li će da radi kate ili borbe. I naravno, to je nešto što je previsoka cena, roditelji naravno oni to još uvek ne shvataju, bitno im je da deca osvajaju te neke medalje, da oni idu po tim nekim takmičenjima, u stvari njima se daje lažna nada, a pa s druge strane dobro je što eto recimo deca se bave sportom, ali vrlo kratko i ostaju u tom sportu, jer čim dostignu neke godine zrelosti, oni se obično prebacuju ili na drugi sport neki, ili jednostavno uopšte ne bave se više sportom, što je sad na neki način i poražavajući uopšte za sve nas. Eto, baš taj podatak, vraćam se ponovo na ono sa početka našeg razgovora. Većina nas koji smo u to vreme trenirali karate, mi smo i ostali u tom sportu, iako jednostavno smo svesni činjenica da ja sad recimo da ste pomalo umorni, da smo pomalo na neki način umorni od svega toga. Ne, nisam naravno umoran od sporta i od bavljenja sportom, ali sam umoran od tih jednostavno stvari, i kad god razgovaram s nekim, on me pita, a koji pojas ti imaš? To na kraju krajeva uopšte nije bitno, baš vezano za onu priču koju sam rekao da jedan klinac od 10 godina kaže, ja imam crni pojas, ili otac kaže, moj sin ima crni pojas, on osvaja medalje. Koje medalje? Da razgovaram sa nekom tvrdom zemunskom pesnicom, ostao bih na konstataciji, brate, mala bara, mnogo krokodila. Tako je. Ima puno, ja recimo nikada nisam imao ambicije da radim sa decom. Čak i moja deca, odnosno čerka, ona se bavi kickboksom, ja ne treniram s njom, jeste da sam ja karatista, međutim ja sam trenirao i kickboks, što je malo poznat podatak, a bavim se i boksom ovako, rekreativno. Tako da, u suštini, sve te vrste borilačkih veština mene zanimaju, naravno, glavni sport moj je karate. Ti ćeš izbeći jedno gotovo nezaobilazno pitanje mojim retkim sagovornicima, a to, ono glasi, da li je vredelo. Reći ćeš, zarad silnih ovih medalja koje ovdje ima pred sobom, a kamera sve to i moj dragi kolega Zoki Rakić pomno beleži, sigurno da je vredelo, makar imajući nemale uspehe sportske, podvlačim, za sve ovo vreme o kome govorimo. Vreme na tatamiju, vreme na parketu, vreme na travi, uglavnom vreme sa karateom. Naravno, bez obzira na sve te uspehe i medalje, to je nešto što jednostavno
živiš sa tim i to je nešto bez čega ja stvarno ne bih mogao. Sam osjećaj izlaska na tatami, sama priprema pre to neko takmičenje, sam osjećaj tokom borbe, to je nešto neverovatno. Ja eto s godinama kao i svi sportisti sam dostigao tu neku krajnju sportsku zrelost gde sam ja počeo sada u ovim godinama 40-im, što je eto malo i ono neverovatno za moje godine da mogu da se uspešno takmičim i sa puno mlađim od sebe, jer to su mahom momci od 20 maksimalno do 25 godina. Hoćeš reći biologija je na njihovoj strani? Pa pitanje je na čijoj strani biologija, s obzirom da ja u ovim godinama i dalje sam vrlo uspešan i dalje mogu, ali tek sada sam počeo da uživam u tim borbama i da jednostavno se ono što se kaže zdušno prepustim maksimalno tim nekim blagodetima koje taj sport nudi. Nemoj mi samo reći namjerno ovo na tvoje što bi rekli i ja što bi rekli, pa meni su sve medalje, svi uspjesi kao kod učiteljice, dobre stare učiteljice, kaže pa meni su sva deca jednaka, sva deca podjednako draga. Da izdvoji nešto što bi ovoj svoje karijere kao posebno odliči? Pa, šta ja znam, ja u svojoj kategoriji nisam nikada imao nešto posebno problema, zato što ja sam uvek trenirao i sparingovao i spremao se za takmičenje sa mnogo višim protivnicima od sebe. Tako da kogod izađe preda mnom nekih mojih dimenzija, visine i težine, ja i nisam imao neki problem, ali najdraže medalje od ovih su mi medalje u apsolutnoj kategoriji, a to je, da pojasnim, kategorija gde jednostavno nema težinski limit, da, protivnici su mahom visoki, 180 pa naviše, tako da sve što sam osvojio, može se kaže da je to jedan veliki uspeh, bez obzira da li je bilo drugo, treće mesto ili jednostavno sam pružio neku dobru borbu, tako da eto, te medalje su mi baš draže, mislim, nego li ove iz moje kategorije. Fenomen borilačkih sportova je fenomen kontrolisane agresivnosti. Znači, jedno drugo isključuje ili... posjeduješ ili ne posjeduješ. Puno ima primjera u košarci, fudbalu, gde sportisti jednostavno uopšte ne poštuju taj sportski kodeks, pa onda rade nešto što uopšte i ne bi trebalo da rade. A što se karatea tiče, iz onog vremena ranije, većina njih, odnosno, može se reći malte ne 100%, niko to kasnije nije primenjivao na ulici, niti je čak šta više, od početka su shvatili karate na pravi način i držali se toga, dok u današnje vreme gledam sve više mladih koji su podstaknuti tom nekom agresijom. Oni jednostavno biraju te neke borilačke sportove gde će za posle par treninga moći da izađu na ulicu i jednostavno pokažu šta znaju, ali je to, mislim, poražavajući, to je sama to neko neshvatanje sporta, a pogotovo karatea u pravom smislu, jer karate je prvenstveno jedan vrlo inteligentan sport gde, što bi ja rekao, karateom ne može svako da se bavi ili se ne bavi na pravi način. Ti si jedan od onih sportista koji su bildovali mišiće, ali bildovali i CV. Da.
E sad to vezano za bildovanje, ja sam imao tih nekih pauza u bavljenju sportom, recimo aktivno sam se bavio do 90. godine karateom, onda sam 4 godine pravio pauzu kada sam otišao u srednju školu. Imao sam tamo pozive od Predraga Cakića, to je jedan čuveni karatista iz Leskovca s kojim sam se upoznao na seminaru na Tari. On me je prepoznao među tim klincima kao nekog talentovanog i rekao mi je kada budeš došao u Leskovac, pošto smo pričali da ću da upišem srednju školu obavezno, da dođeš na treninge kod mene. Ja naravno kao i svi u to vreme bio sam na neki način i prezasićen tim masovnim treninzima i onda sam te 4 godine sebi dao oduška da jednostavno nisam se bavio karateom, niti sam ikada otišao na trening kod njega. Sad mi je malo krivo jer u tom periodu sam trebao da dostignem pravi onaj sportski zenit, da. Ali bez obzira na sve, ostao sam u tom sportu. 96. godine ponovo sam se vratio i to aktivno i takmičenju i treninzima, tako da sa opet 3 godine aktivnog bavljenja sam napravio jedno 2 godine pauze i onda moj poslednji, tako reći, povratak je bio kada sam upisao sina na karate. Međutim, ajde da mu da malo podršku da kao treniram ja s njim, međutim on nije nešto bio posebno zainteresovan za taj sport. Fenomen i samodisciplina, kada je reč o ishrani, lepe li reči, moderne, makrobiotika, mikrojedeš? Pa dobro, nije to klasična makrobiotika. Neko bi rekao da živim spartanski, a ja bih rekao da živim normalno. Vegetarijanac sam posljednjih 15 godina, što za danas... Da li je tačno da u tih 15 godina nisi probao meso? Tačno je. Što se toga tiče, ja sam vrlo disciplinovan. Ja, recimo, bio sam laik kao i svi koji kreću tako nešto. Došao sam u jednu fazu gde čovjek jednostavno može racionalno da osmisli sebi jedan način i koncept ishrane. Pogrešno je uverenje i dosta je nepoznanice u tome u narodu i mnogi se vezuju za neke dijete tipa Hrono, Atkinsonova, makrobiotika i totalno za strane u toj nekoj priči, a sve to kao i u karateu, što bi ja rekao, jedna vrsta uzimanja para na tuđim mukama. Ko će tebi da poveruje u ovu makrobiotičku priču ako se zna da u isto vreme radiš brzu hranu? Tako je. Odgovori mi se da ili ne. Da. Nije li to demagogija? Da ili ne? Pa naravno, poverovat će mi svako onaj ko me bude slušao malo više, mada mnogo je njih koji hoće da saslušaju pa me pitaju i onda jednog momenta kad dođu u neku fazu da mora da se odriču nečega, oni kažu, e pa dobro, nećemo, znaš. Za sve u životu treba samo kontrole i discipline i jednostavno odabrati taj neki pravi put. I need you so bad. U svakom slučaju, fenomen procveta karatea korespondira sa onim nadrealističkim vremenima, onim i posle Tito. Ovo je bio Alen. I posle Alena, Alan.